Toko je internacionalna konferencija Food Talk u Novom Sadu koja okuplja najpoznatija imena regiona i sveta gastronomije. Predstavnike ambasada, hotela, restorana, gazdinstava i kompanija koje diktiraju trendove. A kako protiče konferencija, reći će nam Sanja Čabić. Sanja! Na konferenciji Food Talk, pored priče o hrani, pivu i vinu, i pored toga bile prisutna tu i degustacija, mnogi paneli su već završeni, dok su neki još u toku. Koji je to bio najinteresantniji i najposećeniji? Reći će nam Robert Čoban ispred Color Press Group. Dobar dan. Dobar dan. Pa ako pitate koji je bio najinteresantniji, naravno onaj koji sam ja vodio, šalim se, ja sam vodio ovaj prvi panel koji je se zvao Food Around the Europe, su bili ambasadori evropskih zemalja, naime toliko ambasadora je došlo, smo morali da napravimo dva panela, jedan evropskih zemalja i drugi izvan evropskih zemalja, gde su bili Meksiko, Kanada, Indija i Izrael. Naravno, kažu, nisam bio stalno u sali, ali ljudi koji su bili kažu da je ovaj panel koji se tiče Mišelinovih zvezdica bio najposećeniji, najpolomičniji, najinteresantniji. Naročito ako uzmemo u obzir to da je voditelj panela, moderator, počeo panel sa pitanjem da li će Srbija predobiti metro ili restoran sa Mišelinovom zvezdicom. Tako da mnogi da stvari još u budućnosti očekuju. Bio je zanimljivi panel vezan za food blogere, znači za ljude koji se bave hranom na mreži. Upravo traje panel koji je zanimljiv, tiče se kraft piva. Imamo tu i predstavnike iz Češke koji je doveo pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i koji predstavljaju kako to Česi rade, koje danas smo čuli jutros od ambasadora Češke da je Češka ubedljivo zemlja sa najvećim potrošnjom piva po glavi stanovnika. I šta kažu restorani, da li su nešto novo saznali kada govorimo o Mišelinovim zvezdicama? Apsolutno, mi smo pustili kao uvod u film, uvodu u panel, baš insert iz filma, svaki panel počinjemo nekim insertom iz filma i baš je uvod u panel film gde se govori o tome kako izgledaju ti ljudi, kako se ponašaju Mišelinovi inspektori. Znači oni koji dolaze da vam daju tu zvezdicu i koji dolaze posle da proveravaju da li ste vi i dalje dostojni te zvezdice. Obično je to par, muško i žensko, jedan naručuje tasting meni, jedan naručuje meni za ovoga, spuste viljušku, ne bac, nego spuste viljušku na pod da vide hoće li konobar primetiti da nema viljuške na stolu. Mislim da su iz tih nekih sitnica naučili, naravno. Kada je reč o ambasadorima, šta kažu za srpsku ponudu, gastroponudu? Kakvi su reakcije ambasadora i šta oni negde preporučuju da bi trebao da bude kao prepoznat specijalitet? Pa da, imali smo baš ta neka dva bloka pitanja. Prvo se ticao njihove hrane i njihovog šta oni u svojim zemljama preporučuju. Tu je naravno bilo najrazličitih iskustava i zemalja koje su naravno imaju svetski poznatu kuhinju, ne znam, poput Indije, do Slovenije, slovenački zamenik slovenačka ambasadora nije znao, rekao je da misli da ima jedan slovenački restoran izvan Slovenije, ali zato Slovenija postala turistička velesila po broju ljudi koji tu hranu dolaze da jedu u samoj Sloveniji. I drugi set pitanja se odnosio na ovo što ti pitaš, šta im se to u Srbiji najviše dopada, i tu se negde konstatovalo da su mnoga ta jela postoji u njihovim zemljama, da su to neke mešavine, da i oni zovu gomboce, da i oni zovu sarme. Prosto tolike su imperije gazile ovim prostorima i Srbijom i okolnim zemljama, da je tu došlo neke mešavine hrane, ali niko ne spori da je hrana zaista ono i sada poslednjih godina i vina, a evo vidimo zadnjih 5-6 godina i kraft piva, nešto čime se mi možemo brendirati na nekoj globalnoj sceni. I kada se gledaju statistike zbog čega se ljudi vraćaju na neku destinaciju da dolaze, hrana je tu u prva tri, znači pored plaža, ne znam, ljubaznosti ljudi, hrana je tu, tako da imamo dosta toga da investiramo u tom polju, na toj oblasti. Da li su mali proizvođači, evo kad govorimo o kraft pivima, da li su oni ohrabreni na ovakvim konferencijama, kakve oni imaju benefite dolaskom? Pa evo, upravo sam, pre što sam izašao, slušao neke predstavnike tih malih, koji više nisu mali, kaže da su te neke pivare već postale vrlo ozbiljne i da su nalik industrijskim pivarama, kao što su velike, kao Carlsberg, Apatinska i Heineken. Znači, kraft pivo je negde u Americi već doseglo neke ozbiljne procente, ja mislim do 25% u konzumaciji piva čini kraft pivo. To je prosto postalo trend, ljudi to vole, generalno ljudi žele da probaju
nove stvari. Upravo sam probao pivo jednog od tih malih proizvođača koji ima, sadrži čokoladu i susam i malo podseća na irski Guinness, ali mislim da uz neke investicije koje više nisu ni tako male, ali uz neku inovativnost i uz neki marketinški pristup i manifestacije poput našeg Oktoberfesta, ali tako, u Novom Sadu, oni mogu da se ispromovišu i da postanu popularni na evropskom nivou. Hvala vam puno na ovom razlogu. Hvala i vama. Eto, čuli smo, mnogo toga se moglo danas saznati na ovoj konferenciji. Mogli smo postati inovativniji i doći do nekih novih ideja kako i čemu se okrenuti. U toku je završni panel koji se bavi zanatskim pivima i to će biti poslednji panel sa kojim će ova konferencija biti danas završena. Studio.